ne oko kukavica. Verovatno postoji razlog. Pa zato što je neelokventan i glup i ograničen. Dobro, nemoj mi vređaš oca za moje lice. I ja, pa to je onda čim je ovde, znači mogu da pričam o njemu. Ne pričam iza leđa tvoje. Okej, tu je, ali nemoj da ga vređaš, okej? Okay. Mogu da kažem da je glup i ograničen zato što je tako. Pa zato što nije tako, Jelena. Jeste tako. I rekao da tvoja mama nema uticaj na tebe, da ne može da te vaspita i da će čak mene da pozove da ja sugerišem neke stvari oko tvog odevanja, oblačenja, vođenja računa, higijeni itd. Evo i sad, kako si obučena? Obučena sam sasvim normalno, u skladu sa svojim godinama. U skladu sa svojim godinama, pa da ti onda mladost kad je bila igra da se pleže, nakon 30 minuta si odustala. Pa to si 15. Ti kriva. Ma ja, pa uvek vi tražite mladi krivca u drugome, što Saška nije tražila krivca i Marko? Dobro, ne želim se rastaviti, želim joj pričam sa Pašicom. Činjenice da su i tvoji najmili govorili da si ti inače, da nisi onaka kakva si ne, bila od zapravo. Ja nisam tako. Nego da si temperamentna i da umeš i tekako. Ne pričamo sad samo o sukobima, pričamo o reagovanju u raznim situacijama prostorna. Ovo je jako negativna atmosfera i tu su ljudi već 4 meseca i dosta njih je već skopilo svoje priče i svoje grupe. Ja stvarno nisam htjela da budem neko ko će se nameći. Prvo u momentu kad sam ušla... Ušao i tazi pa se snašao. Evo isto kad i ja. Upravo u momentu znači, kad sam ušla u to priču, u pitanju socijalne inteligencije. Ja sam osetila negativnu atmosferu. Ja sam već tu prvu noć htjela da idem kući, ali znala sam da... Znala je, ali prava je stvari pre 5 dana. Saška, ja sam rekao što pereš stvari kad ideš kuću u nedelju. A znala je nije da ne komentarišete. Ne, možete svi da komentarišete apsolutno i da kažete svoje mišljenje. Naravno, svoje ako nas da razgovaramo... Nekad... A nema ti da brinuš o tome, tu voditelj. Neka naša... Nisi brinula ni unutra, nego si čutao, što sad brinuš? Evo mi ja ti kažu ovako što je odrasne kulture. Toliko o tvojom vaspitanju kako su te roditelji vaspitali. Dođeš u emisiju, u studiju, mi ja ti kažu ovako. Zbog čega ipak imala si ipak prednost i to često komentarišu naši gledalci, da oni koji uđu naknadno, zapravo da nisu šta dočekuju. Zapravo imaju veliku prednost, a to je da znaju negde kakav je puls publike, ko se kako kotira, kako gleda na koga. Ja iskreno nisam ni gledala zadrugu, nisam imala vremena, zato što mnogo radim i... Da, inače najpopularniji... Koliko ima godina ona? To nije tvoj problem. U svakom slučaju si punoletna. Dovoljno da znaš šta je dobro, šta nije dobro. Dovoljno da znaš kako treba devojka mlada da se oblači. Pa ja znam šta je dobro, šta nije dobro. Pa vidim, evo dođeš gola u studiju na Božić. To je moj problem. Nije tvoj problem ako se tvoj tata kotira da je Božić. Znači tvoj tata drži do praznika, a čerka ne drži. Ako čerka ne drži, te tvoje dete neće držati do praznika. U redu je, Jelena. Gdje tvoja čerka neće, tvoje dete sutra neće držati do praznika. Jelena, vređaš porodice i nije ni malo lepo. Ako ti ne držiš do sebe, ni tvoje dete sutra neće držati kad ti ne držaš do praznika. Tvoje dete će sutra u 30 godina da bude obučena sa dopičekom dobro u nebo. Znači, da li možemo da nastavim razgovor koji treba da se vodi, a ne o vređenju porodica? Nije to li sa studijom? Činjenica je da se mnoge stvari u zadruzi događaju i da je ono zapravo što izlazi iz usta za drugare, ono što govore jedni drugima nešto našta produkcija, kao produkcija reality, apsolutno ne može, ne da ne može da utiče, nego je to su međuljudski odnosi. Pa čekaj, znači ti nije mama ti napustio studiju, kad je moja mama tebi napustio studiju? Nikad. Šta je to? Odrasko kao ličluka, inteligencije, nemoći, nedostatak argumenta, šta? Ili se stidi svoje čerke? Šta je od tih 5 stvari treba da zaključi? Evo, moja mama za 5 reality nikad nije napustio studiju. Prestajte mi reći, bila je ponosna majka, znači da njen otac nije ponosan otac. Da li ćeš biti ljubazna? Da li ćeš biti ljubazna da prestaneš da vređaš mog oca? Koji otac nije ponosan na svoju ćerku? Naravno da je ponosan. Pa ti se vraćaš svom ocu, ne meni. Da, tebi ću to. Zato što ti njega vređaš. Radiš se na pogrešnu adresu, pogrešan džak. Ne, ti pogrešnu osobu vređaš. Obrati se tvojom osobu na pustu studiju, što moja majka nikad kao jedna dama nije uradila. Moja mama se uvek brani argumentima i rečima i mene zastupa argumentima i rečima. Jelena ne izaziva, Jelena ne izaziva, neće se dobro završiti. Pa šta znaš, neće to ne izaziva. Šta to znači, nećeš da me biješ? Ne izaziva, ma šta to znači, meni pre? Porodica mi ne djelaj.